Govorimo o obrazovanju. Gošće vesti je Elisaveta Blagojević, profesorka na Fakultetu za medije i komunikaciju. Dobar dan i hvala vam što ste sada sa nama. Dobar dan. Često govorimo o prosveti, bilo je i Darwinove teorije, protekli nedelja i svega, ali ono što sada čeka đaki, to je upis na fakultete, biraju se smerovi. Šta može da olakša srednjoškolcima kuda da idu dalje? To je veliki odgovoran izbor i uopšte nije lako doneti ga i ne nudimo mi dovoljno srednjoškolcima da im olakšamo taj posao. Nažalost, moj savjet bi bio da odvoje vreme, to je važna odluka u životu, i da pogledaju pažljivo programe, da vide ko su predavači, predavačice, da odu na fakultete za koje su zainteresovani, da probaju da razgovaraju s profesorima, da vide kakvi su odnosi i kakvi su stavovi profesora, jer to je na kraju najvažnije. A ima onaj raskorak u tome šta biste vi volili da radite i da li je to zanimanje uopšte potrebno tržištu? Mislim da je to jedna velika zabluda i to je dominantna ideologija tržišta koja nam diktira to što nam diktira. Ono što je problem jeste da ozbiljno shvaćeno obrazovanje jeste zapravo ono u koje se investira, jer ono može da menja tržište. Dakle, ne treba nama obrazovanje koje odgovara diktatu tržišta. Nama treba kritičko, kreativno obrazovanje, savremeno, koje je sposobno da proizvodi mlade stručnjake i stručnjakinje koji menjaju tržište. I to je problem, zato što naši mladi ljudi misle da je pravi izbor da izaberu ono što će im kao sutra omogućiti posao. Ja mislim da je to katastrofalna odluka. Ljudi treba da studiraju ono za što imaju strast, što misle da žele da uče i čime žele da se bave. Mislim da je teorija i mišljenje podcenjeno, da svi tražimo neke praktične znanja, veštine i tako dalje. Mislim da je najvažnije za mladog čoveka da se nauči kreativnom i kritičkom mišljenju, jer onda čime god se bude bavio u životu, umeće da proizvede, bit će zaista pravi stručnik. Malo pre kažete da bi bila preporuka, na primjer, da se ode na fakultet, da se razgovara sa profesorima. Koliko su profesori na fakultetima, govorim i o državnom, zaista zainteresovani da prime buduće generacije na jedan tako, da kažemo, informativni razgovor? Ja ne mogu da govorim o drugim fakultetima, ali mogu da govorim o fakultetu na kojem ja radim. To je Fakultet za medije i komunikacije. Imamo novi departman i otvorili smo studije politike. To su serije radionica koje su otvorene za srednjoškolce, gde su profesori i profesorke koji s njima razgovaraju o temama kojima će se baviti, o načinu rada. Naše iskustva su stvarno vrlo dobra, a verujte mi na reč da su srednjoškolci koji dođu vrlo zadovoljni i zahvalni za tu mogućnost. Da li je došlo dovoljno vremena da ocenimo kako se studiranje po Bolonji pokazalo? Često vidimo na kraju godine proteste određenih fakulteta zbog prenosa bodova i tako dalje. Da li je Bolonja ovde zaživela i da li je uspela? Ne do kraja. Dobra stvar po meni u vezi Bolonje jeste što je ona otvorila evropski prostor, akademski, povezala ga, tako da nema više, nisu jednostavna više ta pitanja kako je kod nas, a kako je kod njih. Dakle, to je jedinstven prostor. Ono što su po meni problemi sa Bolonjom jeste da s jedne strane postoji veliko očekivanje za istraživačkim radom, za naučnim radom, a sa druge strane sam taj posao je postao administriran do te mere da je to biznis za sebe, jel? Pisanje projekata i tako dalje. Tako da se ljudi manje bave istraživačkim radom, a više administriranjem istraživanja i tako dalje. I to je problem. Ono što je za nas zadatak jeste da se što više otvorimo i uvežemo sa drugim univerzitetskim centrima. To je najviše što možemo ponuditi našim mladim ljudima da mogu da uče u celokupnom evropskom prostoru. Hvala mnogo za vaše vreme danas.